Pozdrav za sve gledaoce YouTube kanala Električar 1. U današnjem videu bit će predstavljeno što se dešava sa provodnicima kada kroz njih teku znatno veće struje nego što je to predviđeno. Da bi to vidjeli, imamo maketu koju možete da vidite ovdje ispred mene i najprije ćemo da se upoznamo sa svim komponentama te makete koje će nam omogućiti tako velike struje. Reda 200 pa i više ampera. Ovdje vidimo monofazni autotransformator koji će nam omogućiti regulaciju napona u intervalu od 0 do 260 V. Ovdje vidimo dobro poznatu ploču makete koju često koristim u svojim klipovima, a danas ćemo je napajati ovdje monofazno sa izlaza autotransformatora, dakle dovodit ćemo promenljivi napon. Fazni provodnik prolazi preko osigurača od 2 ampera i dalje fazni provodnik ide prema ovoj priključnici, ali kroz strujni transformator ovog mernog uređaja. Na ulazu u priključnicu, zapazite ove dve tačke ovdje, priključene su naponski krajevi ovog mernog instrumenta, tako da ćemo u svakom trenutku pratiti jačinu struje koja se isporučuje kroz ovu priključnicu i napon na toj priključnici, a on će biti regulisan prethodno viđenim autotransformatorom. Ovdje vidimo torusni transformator koji će biti u stvari srce ove naše makete. Primarni napon našeg torusnog transformatora je 220 odnosno 230 V i sekundarni napon 12 V. Snaga ovog transformatora je 250 kVA. Tako da maksimalna struja na primaru može da bude 1,14 ampera, a na sekundaru pri izlaznom naponu od 12 V maksimalna struja može da bude 20,8 ampera. Obzirom da nam na sekundaru je potrebna struja čak i od 200 ampera, ja ću sada da obavim premotavanje sekundarnog namotaja ovog transformatora. Pripremio sam provodnik poprečnog preseka 25 mm2 i njime ću da namotam samo 2 navojka na sekundaru našeg transformatora. I evo ga naš novi sekundarni namotaj sa 2 navojka. Stari postojeći je ostao i nećemo ga koristiti. Priključit ćemo naš torusni transformator na napajanje i merit ćemo izlazni napon pri različitim ulaznim, dakle pri različitim primarnim naponima. Izlaz sa našeg autotransformatora dovodimo na ulaz naše makete. Ovdje ćemo dodatno amper kleštima da merimo primarnu struju. Stavljamo amper klešta. Priključujemo naš torusni transformator na priključnicu u kojoj ćemo menjati napon. Na fabrički sekundar našeg torusnog transformatora priključit ćemo voltmetar kako bi merili sekundarni napon pri promjeni primarnog napona. Evo, maketa je spremna. Primarna struja, nadam se da se vidi sa ovog displeja, je 0. Isključena je maketa. Ovdje možemo da pratimo primarni napon i primarnu struju, mada je ovaj instrument znatno manje osjetljiv od ovih amper klešta. Uključujemo i merimo parametre pri praznom hodu našeg torusnog transformatora. Ovdje zapažamo napon na sekundaru, je tako, 0, nešto volti i polako ćemo da povećavamo napon na primaru našeg transformatora. Taj primarni napon bit će vidljiv na ovom plavom instrumentu tek preko nekih 25 V, što je donja granica njegovog neophodnog napona napajanja. Ovdje možete da pratite promjenu sekundarnog napona, tako? Imamo sad 1,6 V i već vidimo ovdje
primarni napon. Dakle, pri primarnom naponu od nekih 57 volti imamo 3,7 volti na sekundaru i ono što je jako važno, na ovom jako osjetljivom instrumentu, dakle amper klešta, zapažamo 12 miliampera struju koja teče kroz primar, dakle ta struje se javlja zbog gubitaka u transformatoru. Idemo dalje sa povećanjem napona. Da li se vidi plavi instrument? Evo sada smo na nekih 80 volti. Povećavamo napon. Obratite pažnju na promjenu primarne struje merene onim amper kleštima. Evo ga ovdje, svakog trenutka možete da pratite sekundarni napon i ići ćemo do nekih 230 volti primarnog napona i očekujemo 12 volti na sekundaru i verovatno nešto i više od tog napona jer je transformator u praznom hodu. Evo, približavamo se i postigli smo nekih 226, evo 230 volti i vidimo da je sekundarni napon 15 volti. Sada ćemo isto ovo da ponovimo, ali mereći napon na novo namotanom sekundaru, dakle na krajevima novog sekundarnog namotaja. Evo sada premeštam merne kablove na novo namotani sekundarni namotaj. Dakle, ponovit ćemo sve isto samo na ovom sekundarnom namotaju. Uključujemo našu maketu i menjamo primarni napon i pratimo sekundarni napon na novo namotanom sekundaru. Obratite pažnju kako je mali napon na sekundaru. Evo vidimo pri nekih 100 volti tek imamo ni pola volta nemamo na sekundaru. Idemo do kraja, do 230 volti. Dakle, 230 volti i imamo jedva 0,8 volti na sekundaru našeg transformatora, ali to će nam omogućiti ekstremno velike struje prilikom našeg eksperimenta. I evo, naša maketa je spremna za eksperiment. Uzet ćemo provodnik bakarni poprečnog preseka 1,5 mm i napravit ćemo kratak spoj praktično na našem novonamotanom sekundaru. Priključujemo amper klešta kako bi pratili struju kroz sekundar našeg namotaja, odnosno kroz bakarnu žicu preseka 1,5 mm kvadratni. Očitavanje ćemo da obavimo na mobilnom telefonu. Startujemo očitavanje, uključujem osigurač i podižem primarni napon. Pratimo struju kroz provodnik, dakle već imamo 30 ampera, što je previše za 1,5 mm kvadratni, ali ništa se ne vidi odmah, jel tako? Idemo da podstignemo ekstremno visoke struje i da pratimo šta se dešava na našem bakarnom provodniku. Evo već imamo 160 stepeni, zapažate 160 ampera, jel tako? Zapažate da se provodnik usijava i sve do trenutka kada će on da se istopi. I dolazi do prekida provodnika. Evo imamo znači 130 ampera, struja opada i evo trenutak kada je naš provodnik se istopio i vidimo da se struja vraća na nulu, što je logično. Sada ću da namontiram aluminijumski provodnik i ponovit ćemo eksperiment. I evo sad uključujemo našu maketu i pratimo šta se dešava sa aluminijumskim provodnikom. Podižem struju 70 ampera, 125, 180, 230 ampera. Evo vidimo trenutak kada se provodnik istopio i struja je pala na nulu. I evo sada ponavljamo eksperiment sa bakarnim licnastim provodnikom poprečnog preseka 2,5 mm kvadratnih. Uključujem maketu, startujemo snimanje i evo
podižemo napon, a samim tim i struju našeg kratkog spoja. Evo imamo 200 ampera, 230 pri primarnom naponu od 170 volti. Evo vidimo, bakar je već promenio svoju boju, usijava se i doći će do topljenja. A temperatura topljenja bakra je, znamo, 1058 stepeni, tako negde otprilike. Dakle, to je temperatura koja je potrebna da se istopi bakar. A malo pre kada smo topili aluminijum, njegova temperatura topljenja je 660 stepeni. Dakle, da bi došlo do topljenja bakarnog provodnika 2,5 mm kvadratnih, neophodno je duže vreme ili veća struja od ove koju imamo ovde, tako da ćemo da obustavimo dalje proticanje struje kroz sekundar. I evo sada završni eksperiment sa izolovanim licnastim provodnikom poprečnog preseka 1,5 mm kvadratni. Uključujemo našu maketu, pratimo struju kroz naš provodnik i vidimo šta se dešava. 100 ampera, 140, 150, 170, 180 i pratite šta se dešava. Nadam se da je ovo bilo zanimljivo za vas i da smo nedvosmisleno izvukli poruku šta se dešava kada kroz provodnike teku prekomerne struje, dakle struje znatno veće od onih koje su dozvoljene za taj presek provodnika. Hvala što ste gledali ovaj video, podelite ga sa vašim prijateljima i pozovite ih da se prijave na YouTube kanal Električar 1. Do narednog videa, mnogo vas pozdravljam.